Uf. Šta radi ovo čudo? Ajde bre, pomeri se šta spavaš bre. Vidite, perje mu ispalo. Vidite. Ko je to? Ajde bre, la, bude bre, živni bre. Pš, pš. Pogodi ga kamenom. Pogodi ga ti. Da bi se pomerio. Što spava. Ajde bre, magač jedan, ustaj. Konju jedan. Ustaj, konju jedan, ajde, konjina jedan. Vidi ovo. Tangi su mi ekstra. Pogodi ga. Ajde, Vanja, gađe lepo. Čekaj, ja. Što ga pogodim? Brzo, ajde. Pogodim. Ajde. O, si neprecizan, vidi kako ste neprecizan. Jesam, možeš. Eto. Pa jače, bre. Jače gleda. Evo. Ajde još jače. Tangi su mi ekstra, opa, pomera se. I palo u vodu. Šta ću radit? Kako njemu nije hladno kada uđe u vodu? Gledaj kak je ispoštovali. Šta? Opet ajde! Znaš šta sam pomazila sada? Ono ogromno. Vidite ovo, pogledajte. Prelepog labuda. Sam ti. Ne znam me, pogledajte. Držaj ti ovo odvežem. I kad se ne... Oba, nakon se... Zavid mi poštar, zavid mi... Ćeš da vidiš? Andrijo, ćeš da vidiš kako ovaj... Ćao, brate!